Da, dobro večer poštovani gledalci i dobrodošli na kanal Televizije Vranjska Plus. Pratite novu sezonu emisije Moj grad, sreda je 25. septembar 2019. godine. Možete istu emisiju da pogledate u repriznom terminu, četvrtkom u 15.30 i u nedelju u 17 sati. Večeras ćemo govoriti o sportu. Pretpostavljam da vi koji stalno pratite ovu emisiju znate da jedno dva puta godišnje u ovom formatu pričamo o sportu. Kako unaprediti sport u Vranju? Šta grad čini po tom pitanju? Kakva je situacija u školskom sportu? Hoće li biti novih ulaganja u sportsku infrastrukturu? To su neke od pitanja za mog večerašnjeg gosta koji je ispunio obećanje i došao u emisiju Moj grad. On se zove Nenad Đorđević. Intenzivno se bavi sportom i jako je srčan, što bi ja umeo da kažem. I on je gradski većnik za sport. Dobroveče i dobrodošli u Moj grad. Hvala na pozivu i svako dobro vam želim. Hvala na ispunjenom obećanju. Pa naravno, ja imam pre svega o vama izuzetno mišljenje kao ljudima pre svega. Lično vas poznajem, skoro čitav tim i na kraju krajeva drago mi je da sarađujem sa vama. Puno puta smo ostali nedorečeni u prepodnevnom programu, a inače pratimo vaš rad kroz informativni program, ali večeras imamo vremena da duže pričamo o sportu. Na samom početku ono što mene interesuje, a pretpostavljam i naše sugrađane, od kada ste na ovoj funkciji, kada ste preuzeli funkciju gradskog većnika za sport? 16. juna je došlo do zvanične promene vlasti i otprilike koliko to znači, koliko 3,5 godine smo otprilike na vlasti, možemo reći već da je puno toga jasno, da je puno toga se, što je bilo nekih nedoumica, razjasnili su se i otprilike su koncepti i analize onoga što su uradili u prethodnom periodu, kao i analize onog što se želi uraditi u narednom periodu. Pričat ćemo o tome kasnije, pa hajmo da večeras razjasnimo mnogo toga i puno stvari. Znači, od 16. juna, 3,5 godine. Tako, otprilike. Kako je stanje onda bilo kada ste došli na funkciju? Pa, jeste moja na neki način možda mana, da ja ne umem da laskam i onda na neki način i pričamo i razgovaram kad pričajući o tim temama, trudimo se da ih objektivno iznosimo. Jeste bilo teško kad, ja sam to više puta ponavljao, i sport je živo telo na neki način, ne možete da kažete mesec dana, dva meseca ćemo da preskočimo neke stvari pa ćemo onda da ulažemo i vratit ćemo se na staro, ne. Zato što sport traži kontinuitet, traži pre svega i dobra je stvar što traži odgovorno i ozbiljno ponašanje, kako sportista, tako i onih ljudi koji rukovode sportom. Naravno da vi imate te zahteve koliko imamo sad, 64 kluba, od toga ne finansira sve grad, ali kažem, 2/3 klubova su na gradskom budžetu i kad su u pitanju, znači, njihovi planovi i programi, morate u kontinuitetu da im uplaćujete sredstva da bi oni mogli normalno i, da kažem, da funkcionišu. Međutim, u tom trenutku kad smo došli, otprilike pre 3,5 godine, već je budžet ceo bio potrošen. Za pola godinu imali smo potrošen ceo budžet, to sam isto, kažem, više puta ponavljao, i još koliko, 15 miliona preko toga. Znači, bilo je potrošeno 72 miliona. Jeste bilo izborna godina, verovatno i odgovornost i način na koji se radilo i taj zatečeni haos, da kažem, na neki način bio je vašar ispred naše kancelarije, svi vam dolaze s neke probleme, svaki klub ima ogromna dugovanja, neopravna situacija, a vi ste na neki način po prvi put došli na takvu funkciju, ne znate, u trenutku morate da odgovorite brzo i odgovorno, a pri tome i znali smo da i budžet grada u vrlo lošoj situaciji. Da, u to vreme generalno je sam budžet bio takav kakav jeste. A s druge strane morate, i nije samo u pitanju sport, jer vi ste tu svakodnevno na izvoru informacija i čujete da tu ima problema i u drugim resorima. Gradska kasa, kokara kasa prazna, a trebate na neki način da rešavate problemi, tako da na neki način nismo ni svesni. Hvala Bogu, pristupilo se, to je bilo svakodnevne konsultacije, svakodnevno rešavanje problema, preračunavanja,
nalaženja najboljih mogućih rešenja. Ja bih iskoristio priliku samo da i u tom i u ovom trenutku prohvalim sve i gradske većnike i rukovodstvo grada. Stvarno su ljudi morali da budu, da daju maksimum sebe, da nalaze, kažem, odmah naravno sve... Odmah ste krenuli sa planiranjem, pretpostavljam, i počeli da postavljate sve na svoje mesto. Ali dobro, niste bili u zavidnom položaju. Pa išlo nam je na ruku. Ne samo vi, nego i ostale kolege. Mi smo imali, s jedne strane imate zadatak da obezbedite sredstva za normalno funkcionisanje klubova, a s druge strane, znači, i sve one uporedo poteškoće koje su vas pratile, i treći problem koji išao je su te neke navike. Ja kažem, nekad je užasno kad mi steknemo pogotovo te loše navike i u praksi mislimo, na neki način stavljamo sebe ispred svega i naš orijentiring, odnosno ono šta mi mislimo i kako mi mislimo da trebamo da neki način da rukovodimo, organizujemo, odnosno radimo u tim resorima. Međutim, u praksi nam je išlo na ruku to da smo mi stvarno došli s jednom iskrenom namerom da menjamo stvari. Pre svega, na neki način smo svi obavezali, za mene je uvek bila, ako bi mogao, kad bi me pitali jednom rečenicom da opišem nečiji život ili svoj život, šta je život? Život je odgovornost. Znači, jednostavno smatram da ste odgovorni, obećali ste nešto u kampanji, pričali ste jednu stvar, to ide iz kuće, vaše lično vaspitanje, odnosno domaće vaspitanje, kućno vaspitanje. Ono što obećate ljudima, mi smo bili vaspitani tako iz porodice, da to morate da mi ispunite, ili da se, ako dođe do eventualnih propusta ili ne možemo da se dogovorimo, tu smo opet da pričamo o tim stvarima, zbog čega, zašto, koji su problemi. I onda smo mi na neki način smatrali da odgovorno i ozbiljno moramo da vodimo svoje resore. Na ruku nam je išao Zakon o sportu, koji je izašao 2016. godine, otprilike bilo godinu dana prilagođavanja i morao je kasnije da se sprovodi, odnosno išle bi krivične prijave ako ne sprovodite zakon, odnosno trošenje namenskih sredstava koje dobijate kao sportski klub, odnosno sportske organizacije. Tako da smo mi... Zato se i zovu namenska sredstva. Tako je, tako da smo mi, što se tiče toga, kažem, to nam je išlo na ruku, jer smo ne ilazili da su određeni klubovi, to nam je ta praksa i ta negativna selekcija nam je kasnije u praksi pravila probleme. Mislim, to pričam više na čaršijske priče, misleći raniji klubovi su dobijali ovoliko, onoliko, mi dobijamo ovoliko, kao da je to na neki način nečija volja, pa onda i jest u praksi nije bilo uređeno zakonom, pa ste vi kao lokalna... Da li su se u to vreme poštovali principi i zakon prvenstveno? Ne. Zato što, kažem, vi ste imali veliku slobodu oko upravljanja, pričam sad o resoru sport. Znači, imali ste veliku slobodu da ste mogli otprilike po onako koliko je interes lokalne samouprave, odnosno zavisilo je od volje ljudi koji su rukovodili lokalnom samoupravom, i na taj način, onako kako smatraju, dogovore se, tako su bila raspodeljivanja sredstva. Ja mislim da tu postoji onda mnogo prostor da se neke stvari zloupotrebe. Zato je bilo neophodno da se izradi i da stupi taj zakon o sportu koji vam daje okvire, način na koji raspodeljujete sredstva. Jednostavno se držite pravila. Vrlo je dobro bilo, znajući u praksi šta se dešava po gradovima, zbog toga su ljudi koji su izrađivali taj zakon vrlo precizno definisali da više od 20% i ne možete dati jednom klubu, odnosno jednom sportskoj organizaciji, što ima dosta logike. Recimo, vi opredelite budžet od 100 miliona i date na jedan, eventualno dva kluba 70-80 miliona, a svi ostali 60 kluba, koliko ih ima u gradu ili koliko već odlučimo, 40-50 da finansiramo, dobiju onaj preothedni, da kažemo, petinu. Pa tako je bilo ranije. Pa jeste, ali mislim da u praksi nije to dobro bilo. Mislim da u praksi je bitno da... Da se sprovodi ovaj zakon o čemu ste govorili do maločas. Kažite mi, da se vratimo u današnje vreme sada, kako je stanje u sportskim klubovima? Pa razlika jeste ta što ja mislim da sam ranije su mislili pojedinci da su vlast i oni od kojih sve zavisi. Ja mislim da smo mi u službi građana, da mi kao mesta, odnosno naša radna mesta su na neki način da služimo i da svoje obaveze najsavesnije, na najbolji mogući način
radimo svoje poslove, ali opet još jednom ponavljam, u službi građana. Tako da sad imamo komisiju, mi imamo svoje predloge, otprilike znamo koliko je klub dobio prethodne 3, 4, 5, 6 godina, tako da znamo otprilike, imamo to iskustvo koje nije malo, već 3, 4 godine, znamo koliko je potrebno klubu da funkcioniše u nekim pristojnim. Naravno, da budem skroz realan i objektivan, naravno da klubovima uvek fali taj novac. Suština jeste da grad ne izdvaja mala sredstva za sport u uslovima u kojima je bila njegova finansijska, odnosno budžetska situacija. Tako da smo mi iz tog ugla zadovoljni. Da li može biti bolje? Može biti. I zadovoljni smo time da pokazali smo svoju odgovornost, da sve ono što na početku godine između grada i kluba ugovorno dogovorimo, odnosno drobimo njihov program, da u ove prethodne tri godine se, a i ovde daće Bog da se ova sezona polako završava, kažem do januara, meseca, decembra, da sve ono što se grad obaveže prema sportskim klubovima, sve do dinara isplati. To nikad nije bilo ranije. U praksi, mislim, nije se tako principijelno radilo. Možete vi koliko god hoćete meni da dobijete... Dobro, znamo i novac se nije domaćinski trošio. Znači, ako se jednom klubu, rekao ste na početku, da 50 miliona lupam, a jedan klub 5 miliona, a prosto je nemoguće da sa 5 miliona, nevezano za ove cifre, da može da funkcioniše pristojno, normalno. Ima tu recimo razlike, tu možemo... Ali sve, vi bolje znate koji klub koliko potrebe ima. Jasno, orijentacija, ona se zna, onda grad prema mogućnosti se trudi da veliki deo njegovog programa pokrije. Ono što opet, kažem, bilo je navika, ali i mi imamo prema tome razumevanje, da smo mi spadamo možda u siromašnije delove naše države, tako da možda manjka više para jugu Srbije, ali s druge strane, država se vrlo ozbiljno ponaša u posljednje dve godine. Pričat ćemo o tome u nastavku. Pomoglo, ali kažem da situacija uopšte nije tako loša. Finansijska situacija se generalno u budžetu grada poboljšava. Kako bude bolja situacija u budžetu grada, tako će biti bolji resorima. Jer se to prenosi uzajemno povezano jedno sa drugim. I hajmo nastavku, rekli smo za sportske klubove. Sportski savez. Pa, je jedno vreme bio rak rana. Pa, znate, smeta vam na neki način, vi ne može da se, znate na koji način se razmišljalo. Recimo, uvek vam neko navede primer kako je u drugom gradu, jedan, dva grada. I uvek se traži, nije bilo usmerena energija na tome da mi budemo najbolji, da se trudimo da gledamo primer oni koji su uređeni od nas, bolji. Dobro. Nego je bilo, čini mi se, onako, razmišljanje u suprotnom smeru, da mi nismo najgori. I uvijek vam navode u ovom gradu, vi kažete da grad veličine grada Vranja treba da ima, ajde, 7-8 zapošljenih u sportskom savezu, da bi ono optimalno funkcionisalo, toliko vam treba, kad pogledamo da jedan Beograd ima, koliko, ako se ne varam, 12 zapošljenih u sportskom savezu, veličine Beograda 2,5-3 miliona stanovnika, onda znamo da neuporedivo grad Vranje mora da ima manje zapošljenih. I onda vi da vedete primjer da tu ne može u praksi da velika sredstva na neki način odvajate, a ti ljudi i oni su na neki način nezadovoljni, osjećaju nesigurnost, znaju da nije potrebno toliki broj radnika i onda vam se navodi primjera kako u ovom gradu ima u Leskovcu i upošljeno 70 u sportskoj hali. Mislim, to su bili, na neki način mi je to smetalo, ne krivim ljude, naravno da svako se trudi da radi, da se zaposli, da prihoduje, ali to nisu bili realni poslovi, nije to bila realna zarada, jer vi sami osjećate da nemate posla, ne znate šta ćete, koji vam je opis bio, tako da je to na neki način bila, morali smo da presečemo i da pravimo određenu reorganizaciju. Bilo je tu ljudi zapošljenih, njih 20-ak ispred sportske klubove, tako da smo smatrali da su oni kao stručnjaci ispred klubova koji su bili, da mogu najviše doprinosa da daju svojim klubovima. Obezbedili sredstva u narednu godinu dana i morali smo na neki način, kažem, da idemo u tu reorganizaciju da bismo polako sport vraćali mu one zdrave osnove, da normalno funkcioniše i neki naš pravac u kome ćemo ići. Nije bitno ko sedi na mesto većnika, na mesto gradonačelnika, da ne zavisi sistemi, odnosno resori od volja pojedinaca,
nego da možete na najkvalitetniji način stvoriti uslovima ljudi da mogu na najkvalitetniji način da rade svoje poslove, da se organizuju i da tako na najbolji način dočekaju penziju svoju i da se više ne opterećuju da li se promenila vlast, ko je na kom mestu. Jednostavno, ja radim svoj posao, imam čitave godine, radim po svom planu i programu, ispunjen sam i da jednostavno, kažem, sport bude i što se tiče finansiranja i organizacije i svega da bude organizovan. Kad smo, pomenuli smo malo pre stručne ljude, koliko će grad ulagati i školovati stručni kadar i da li uopšte u Vranju postoji dovoljan broj stručnih ljudi koji se bave sportom u organizacionom delu, u, ne znam, najstručnijem, u vrhu, kao što ste vi, naravno? Ja ću samo jedno poređenje da napravim koje se skoro desilo. Mi znamo da smo, po mom ubeđenju, znači mi smo imali najbolji tim na svetskom prvenstvu u Kini. Dobro. Ubeđen sam da smo mi imali, znači, najbolji tim i pitanje je da li ćemo ikad više imati takav sastav. Imamo, znači, prva petorka i, kažem, i zamene su bile potpuno, da kažete, imate, da se ne primeti bilo koja zamena toliko jakih pojedinaca, da po svim parametrima, ako bismo tako gledali, to sport nije matematika i nije baš takva tehnika, nego na neki način nadmudrivanje i uigravanje tih pojedinaca, mi smo bili peti. Na svetskom prvenstvu nismo bili prvi. Nikada, po mom ubeđenju, je jedna paralela. Dobro. Španci nisu za u poslednje 10 godine imali slabiji tim. Nikada. Evo, poredite, a sad su prvi. Mislim da je trener, upravo o tome govorimo, da je trener odradili i u jednoj i u drugoj reprezentaciji, odradili su posao kako su smatrali, najbolje što su znali, a rezultate vidimo. Tako da sam ubeđen da je trener i tekako bitan. Slažem se, apsolutno. Kažem, možda se one vidi, možda mi kad svi koji pratimo sport ne vidimo trenera kao bitnu kariku, kad gledamo onako možda laički ili rekreativno, ali je trener ključna figura, odnosno ključni neki moment koji je i tekako bitan za funkcionisanje tima. Tako da mi smatramo pre svega da ulaganje u trenere je posao koji se najviše isplati. Mislim da je to suština sporta isto na neki način, da imate kvalitetne sportske stručnjake i mi jesmo napravili ovo poslovnu tehničku saradnju između grada, između lokalne samouprave i Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja iz Niša i u 2017. i 2018. godini smo dobili 9 novih licenciranih trenera, košarka, odbojka, rukomet i šah. Ali smatramo da to treba u kontinuitetu, da bude, prošle godine se prijavili 4, a uslov je fakulteta da bude 5, da bi profesori dolazili u naš grad, 5 i više. Tako da nismo imali tehnički taj broj zainteresovanih, ali smatram da u narednom periodu, da kad je u pitanju resor sporta, i tekako važna stvar da grad, da ovo su u ranijem periodu, kad je u pitanju školovanja ovih prvih trenera, oni su sami plaćali školovanje. Dobro, edukaciju. Smatram da će grad u obavezi je da odredi, ali pre svega mislim na mlade trenere. Dobro. Možda zato što već, kažem, stvarno, ako pristupite tome, ne kažem da možda neće biti izuzetak ako prepoznamo interes kao grad, da neki treneri trebaju da napreduju u svom poslu. Smatram pre svega da ova mlada deca zainteresovana, ako hoće da radi na sebi, na svom ličnom usavršavanju, da se bavi ovim pozivom, da grad može, kao što odvaja sredstva za sportske klubove, tako određena sredstva da odvoji za školovanje novih trenera. Hajmo da u nastavku pričamo o infrastrukturi. Šta se dešava sa gradskim stadionom? Šta je se uradilo? Bilo je dosta priča oko toga. Pa jeste, mi smo, da kažemo to, projekat je bio urađen i veza je bila uspostavljena sa gradom Montanom. Dobro. Znači, jednog trenutka, znači... Mislite na onu prekograničnu saradnju? Tako je. Dobro. Tako je, znači, projekat je bio urađen i uspeli smo, znači, nastavili smo taj projekat, projekat je odobren i koliko je bilo, 24 meseca rok za završenje tog stadiona po najvišim standardima, kažem, Evropske unije. To smo i pričali o tome da je sve ono što je ugrađeno na stadionu kvaliteta po evropskim standardima njihovim, znači, i trava veštačka, i, kažem, apsolutno sve, i podloga, i sve. Tako da smo dobili jedan odličan stadion i osvetljenje.
Uradili smo, na neki način smo i smatrali da idemo korak ispred, znamo da ćemo dobiti, ako Bog da, prelep stadion na sportskom centru. Mislite na novi stadion? Na novi. Aha, što je predsednik bio najavio. Aha, tako dobro. Je, ali znamo da ta površina, jako iskreni da budemo, iskreno ću da pričam, da se potrudim što objektivnije, kažem, ta površina je dugo godine, kažem, zadnje 20. godine se i ne koristi u neke namere, sem ako izuzmemo one terene za košarku, prema ispod teniskih terena, dobro. Ispod teniskih terena. Znači, to je ono što se praktično koristilo, ostalo je da na neki način bilo, kažem, godinama, koliko 20. godine, svjesni smo toga da nije imalo neku namenu. Tu ćemo dobiti, ako Bog da, prelep stadion i onda smo smatrali da ovaj rekreativni deo na neki način omogućimo. Odmah smo pristupili izradu projekta za gradski stadion, se vraćamo sad. Aha. I taj projekat obuhvata pre svega, znači, izgradnju atletske staze, tereni za tenis, pošto se ovamo na neki način tereni za tenis će biti neće postati, da. Znači uklonjeni, jer će biti tu sad stadion. Napravit ćemo na gradskom stadionu one terene za tenis, atletska staza. A što se tribina tiče? Tribine ostaju, uredit će se, znači napravit će se, znači, nove tribine, nove na postojećem mestu. Jednostavno, i sad smo dali oglas, znači, javni oglas da se javi izvođač za izradu atletske staze. U gradu smo obezbedili sredstva, vrlo ozbiljna cifra, oko 22 miliona sa PDV-om, ali smatram da je to od izuzetnog značaja za grad Vranje, jer kao mali, to kažem, čitavog života smo na... Svi ovi budući radovi, ako sam dobro shvatio, a vezano za gradski stadion, finansirat će grad Vranje? Pa, u zavisnosti. Oni su, recimo, nisu da, recimo, mogu i u fazama da se... Da, taj projekat koji postoji kod Crvena može fazno da se realizuje, tako u zavisnosti... Ili će da se nastavi saradnja ova prekogranična? Najveći je problem da vi znate šta hoćete pre svega. Ako dođete u vladi gore i pravite određene kontakte, morate da imate gotov projekat i da znate šta hoćete, odnosno šta želite da vam podržim. Vlada i država je isto, da kažem, mnogo neuporedivo ozbiljnije, odgovornije u svakom pogledu nego što su bile prethodne vlade. Mnogo više novca ima u državi. Vlada samo traži ozbiljnost u svakoj lokalnoj samoupravi. Ajmo to nastaviti u tom pravcu. I tako, ali samo bih dodao da kažem, znaju ljudi koji se bave trčanjem i koji vole da barem rekreativno trče i da imaju... Mislite na atletsku stazu? Tako je. Veoma je bitno da mi to kao grad do sad nismo imali. Obično nam ljudi trče ili su trčali po onom delu oko stadiona i ranije bilo ili na travnatom delu stadiona ili po šljunčanom delu koji bi išao kao staza oko stadiona ili trče dole pored Alfe zavarivača u tom prostoru, što mislim da ćemo mi po prvi put dobiti jednu, da kažem, vrhunsku podlogu gde će ljudi moći rekreativno i kvalitetno da džugiraju, odnosno da trče, što je veoma bitno. Možda će neka mladež, neka deca u buduće se bavi profesionalnom atletikom. Zašto da ne? A jasno, mi imamo i tome. Ako vežbaju na adekvatnoj podlozi. U planu je da se stvori prostor i da se deci gimnastikom bave, mi kao gimnastiku. Nemamo gimnastiku ozbiljno, recimo da se neki klub... da je gimnastičarski klub, pa nemamo boks kao sport, jer sad smo učlanili, u petak je bio upravni odbor Sportskog saveza grada Vranja gde se učlanio bokserski klub, pa nemamo rvački klub, ako kažemo, sve to kao grad Vranje veličine sa 70-80 hiljade stanovnika, sa okrugom mnogo više, smatram da to grad kao grad treba da ima i nadam se da ćemo u narednom periodu raditi na tome. Kad je u pitanju država, ono što ste rekli. Dobro, da. Interesuje me saradnja sa resornim ministarstvom. Mislim da ja to... Sa državnim sekretarima, ne znam već s kim. Ja to sa uživanjem već pričam da naša država više apsolutno u nijednom segmentu nije ista. A to je moglo samo ozbiljnim i odgovornim radom da se postigne, kako i predsednik. I to su... Ono o čemu pričamo jeste, to su dela. Možemo mi ovde u emisiji, odnosno vodeći intervjuje, razgovarajući da pričamo svakakve stvari, da obećavamo i kule i gradove, ali u praksi da od toga ne bude ništa. Mislim da naša država apsolutno nije ista. Posebno mislim na posljednji period od posljednjih 4, 5, 6 godina. Kad je u pitanju infrastruktura saobraćena, putevi, kad su u pitanju bolnice, kad su u pitanju, recimo,
sportski tereni, da kažem, infrastruktura, finansiranje sportista i uslovi za sportiste. Kad je u pitanju, ne mogu da se setim, ali kad odem u bilo koji grad, kažem, Vrnjačku Banju sam skoro bio i video da, kad su u pitanju njihove one pešačke staze, njihove recimo fasada na zgradama, ambijent sam, izgradnja novih hotela i novih, znači, prestora, apsolutno vidite na svakom, na svakom koraku, znači, obnova. Mi nismo svesni ljudi koji duži period nisu bili u naš grad. Eto, imali smo skoro ljude, naši gosti iz Italije, obišli su centar grada i na neki način naši Vranjanci sad žive i rade u Italiji, znači oduševljeni su bili, eto, samo onim delom kod pedagoškog fakulteta, način na koji se travnata površina država, šetalište, ono preko puta pedagoškog fakulteta i ispred biblioteke, onaj parking, pa onda one staze preko puta gde je šumsko, kako je nekad bilo, setimo se samo pre 3-4 godine da su tu bili neki kiosci i to nimalo lepi, da kažem. Htio sam da kažem da je država, to je moj utisak, prepoznala samo ulaganje u sport kao jako ozbiljnu stvar. Možda se ne vidi odmah to ulaganje, ali to je ulaganje u mladost i u budućnost ove zemlje. Pa vidi se. Što je jako ozbiljno. Jednostavno, ja znam da će i resor sporta, kad je u pitanju uslovi za sportiste, i jednostavno kad smo bili na sajmu, nikad više medalja nije osvojeno na olimpijadi, da taj broj, kažem, Ministarstvo omladine i sporta i naš predsednik ne krije, kažem, i prema tome je zdušan da ne žali sredstva, samo žele da sport se podigne na najviši mogući nivo, jer nekada koliko god može sportista da vas na najbolji mogući način predstavlja u svetu, samo setimo se Novaka Đokovića, koliki je on ambasador i na koji način predstavlja Srbiju i koliko je ljudi u svetu možda čulo za Srbiju samo zahvaljujući Novaku Đokoviću, onda smatramo da koliko god novca i sredstva uložili u sport, da to nije puno. Upravo tako. Hajmo da kažete mi, koje su to nove manifestacije, bili ih je mnogo, realizovane u ovoj godini? Pa na neki način ponos polako postaje maraton. Znamo da je ove godine bio organizovan na odličnom, mi smo prezadovoljni način same organizacije maratona. I poseta je bila izuzetna. Imamo propuste, kažemo, znamo gde smo grešili, ali hvala Bogu ko radi taj greši, to može i trudit ćemo se ono ako beležimo sve, mislim, na te sitne propuste, ali, kažemo, u globalu gledajući, odlično je organizovan kao manifestacija, imali smo odličnu posećenost, na taj način imamo i Kristijana koji trči za osvajača, znači Beogradskog maratona, koji je član našeg atletskog kluba Maratonci. Imamo, znači, tu ljude takođe iz atletskog kluba koji imaju kontakte u čitavoj Srbiji, okolinu, okruženju, zemljama bivše Jugoslavije, znači, i mogu da kažem da mi na vreme smo krenuli otprilike 7-8 meseci ranije sa organizacijom maratona, što se opet ne vidi, da bi u praksi taj dan bio predstavljen na najbolji mogući način. Oni Kenijac je toliko ishvalio naš grad, mi je bilo posebna čast, kaže, grad vam je prelep, sve je lepo, na neke organizacije predivna, učesnik, znači, maratonac, koliko se znao, dobar, posećuje mnoge gradovi, ide u mnoga mesta i, kažem, samo imao reči hvale. Na neki način i promoter trke je bila Olivera Jeftić, znamo i da je ona se uključila i ponudila zdušno svoju podršku za sve što je potrebno da naša manifestacija bude svake godine na vrhunskom nivou i da je tu na raspolaganju na kome treba bilo koja vrsta pomoći. Tako da tu imamo, kažem, i ljudi, i volju, i veće znanje, i zato nam smo i ponosni na taj maraton. Onda pokrenuli smo mini basket festival gde nam se za dva dana prodefiluju 1100 klinaca iz Beograda, Nemačke, okruženja svih ovih opština i gradova iz okruženja. Tako da, da kažem, pravo je uživanje i zadovoljstvo posmatrati tu decu. I to opet iza toga stoji jedan trud i rad. Treneri sa njima rade čitave godine. Da bi se na kraj, kažem, ta promocija na najbolji mogući način i na neki predstavili se i gradu i svima nama. Vratili smo, mislim, taj, organizovali smo jedan vidovdanski turnir. Mislim da u mnogim
mestima i gradovima se ono organizuje, pa smo smatrali da i grad Vranje treba jedan takav turnir da ima. Turnir za dečake od 5. do 7. razreda i od 1. do 3. godine. Maturante smo isključili i kad su u pitanju osmaci i 4. godine, zato što praktično opravdano, svoje da. Obaveze. Zbog prijemnih ispita. Organizovali te utakmice namerno isto na gradskom stadionu, dobro, novo izgrađenom, ujedno da vide kako to izgleda i namerno u večernjim satovima pod reflektorima, da se doživi na neki način taj ambijent, da se deca druže, da se nadmeću sportski, da im ponudimo znači što više tih kvalitetnih i dobrih sadržaja. Vodimo računa da se seoski turniri od maja meseca do septembra, kad su u pitanju te manifestacije, tu smo povećali, bilo je u trenutku po izveštajima koje sam čitao u svom resoru od prethodnih većnjega, bilo je 4 neka turnira koje su podržavali, sad ih imamo 11, računajući i grad Vranje 12. Onda smo organizovali... Da, grad Vranje je po prvi put ove godine, posle ne znam koliko godina. Tako je, pa smatramo da ako već... To je bilo nekad na stadionu Doma vojske. Sećate se da smo svi, da tu nije moglo koliko ljudi dolazilo, da je bilo kao... Veliko interesovanje. Tako je. I to su lepi trenuci. Svi mi pamtimo čitavog života. Hoćemo i taj deo, ja kažem, projektnu dokumentaciju smo u izradi, pošto je to nešto, moramo i prenamenu zemljišta se vodi za direkciju za javnu imovinu, pa smo podneli jedan zahtev da se to ustupi gradu, pričam za taj prostor oko pedagoške škole, ako želimo da se opet vrate ti turniri na tom prostoru. Ove godine je organizovan na terenu ekonomske škole, spoljašnjem igralištu, spoljašnom terenu. Onda smo druga godina za redom organizujemo igre na vodi, na Koštaninom bazenu. Prošle godine je to bilo u organizaciji City Gamesa. Smatrali smo, bilo je prelepo, jesu profesionalci, ali to je grad koštalo tog trenutka 1.000.000 dinara. Smatrali smo da možemo slično nešto da uradimo kao sami. Za početak, ali barem rekviziti ostaju kod nas. Tako je. I imali smo sreću, evo, i to da vam te neke sitnice kažem, da su ti negde rekviziti koji smo kupili, vrednost je bila 400.000, negde blizu 400.000, mi smo imali te nedelje popust 70% i sve to nabavili za 184.000, kažem, ali vrlo se radi o kvalitetnim rekvizitima koji ćemo decenijama u narednim periodu moći da koristimo kao grad. Naravno, možemo neke i da svake godine dokupujemo, ali ni približno se ne radi više o iznosu od 1.000.000 dinara koliko je koštala manifestacija preko City Gamesa. A naravno da vam tu čestuju deca, ove godine, kažem, bilo izuzetno interesovanje kod omladine. Smatramo da i tu možemo putem nagrada povećati interesovanje, jer onaj koji se trudi, koji hoće da maksimum da pobedi, smatramo da može i neku adekvatnu nagradu da dobije, tako ide kroz nagrade se... To bi trebalo marketinjski da se malo poradi, da se nađu sponzori. Idemo ove godine, znači, po prvi put organizovano u centru grada Rolerijada, jer imamo, po meni, tu vam je ove godine, nam je bilo iz 9 zemalja oko 150, što takmičara, što njihovih trenera, što njihovih roditelja, koji je već bio sa njima, to su ambasadori koji su prisutni kod nas, koji kasnije pričaju kako su se proveli u Srbiju, kako su se proveli u Vranje, i oni su bili od utorka do nedelje. Ja mislim da tu i grad finansijski prihoduje, kažem, i kad je u pitanju smeštaj, i kad je u pitanju i ovi naši kafići, restorani, da ljudi dođu tu da se provedu 4-5 dana, da se takmiče. I smatrali smo, pošto je ona obično do sada organizovana, bila na Besnoj Kobili, ovu centralnu trku smo napravili u centru grada, a ove, znači, revijalne i pokazne trke smo organizovali opet na Besnoj Kobili. Tako da je, kažem, to po meni prelepa manifestacija koja treba u narednom periodu samo da se omasovlja, da bude posećena u što većem broju. Seoske igre, uporedo se slučajno desilo da i Republika, odnosno država, je pokrenula organizaciju seoskih igara. Smatram da je to cilj države, da se ova sportska dešavanja i sportske manifestacije, koliko se u gradu ih već, kažem, njihov broj se povećava, da to treba da se širi prema selima, zato što u tem periodu kad su u pitanju ovi turniri ili ove igre, seoske igre koje planiramo, posvećenost je velika, ogromna, da u tom periodu se na neki način ljudi druže, da im ponudite u večernjim satima, recimo, njihovo nadmetanje, opuštanje, da se ljudi, obično se oni druže na drugačiji način.
ili sarađuju radeći svoje, obavljajući svoje svakodnevne poslove, ali znamo da naši ljudi na selu nemaju, kažem, toliko te sportske sadržaje i mislim da to treba da se, ako su u pitanju kvalitet i dobri sadržaj, treba da se potpuno i ravnopravno i prema selu. Pomenuli malo čas decu u jednom kontekstu, napropo toga, hoće li biti novih dečijih igrališta? Pa, to je nešto redovno što je ušlo svake godine i se uradimo određeni broj dečijih igrališta. Od prošle ove godine smo krenuli sa izgradnjom i teretana na otvorenom. Danas kreću razmeravanje u naselju Viktor Bubnja, izrada nove teretane na otvorenom. Izabrali smo prelepo mesto, parcela je gradska, tako da će tu ljudi dobiti prelep teren gde će moći, ako neko džugira, vozi bicikl, da napravi pauzu. Eto, to sam ja htio da kažem u jednom kontekstu. To je ulaganje u mladost. Znači, i da se deci zvuku iz kuća. I sami znate kako smo se mi igrali na ulici. Ili na ulicama. Ali morate, kažem, da im ponudite neki sadržaj. Sad je došlo da je manje... Pa eto sadržaj, ali postoji potreba. Manje motivacije odnosno i da kažem samo da te spravice koje se nalaze na tim terenima imaju svoju svrhu, odnosno raspored. Jedna je osmišljeno je da možete svaki deo tela da razvijete ravnopravno, pa imamo tamo, znači, vratilo, gde možemo da radimo zgibove, onda imamo kosu u klupu, gde možemo da radimo trbušnjake, onda paralelne lestve, gde možemo da radimo propadanje. Apsolutno nisu, kažem, to je osmišljeno onako namenski, da vi možete jedan ozbiljan trening da uradite i to na otvorenom, ono što smo pričali. Tako da kažem, hvala Bogu. I besplatno. I trudit ćemo se da što više takvih sportskih površina, odnosno kvalitetnih, kad je u pitanju dečije igralište ili teretana otvorena u svakom delu grada svake godine, dve, tri, jednu, koliko god smo u mogućnosti da svake godine napravimo po jednu novu i da svakom, znači, delu, odnosno naselju u gradu omogućimo da ljudi mogu biti sportsko aktivni, a da ne moraju dolaziti na sportskom centru ili da dolaze na gradskom stadionu, nego da tu neposredno u blizini da izvedu dete, da se malo igra, da se oni komuniciraju međusobno, da treniraju i mislim da je to potrebno i to je, mislim, i tekako važna stvar. Da one napuštene, ruinirane delove grada pretvaramo u sportske površine. Kako unaprediti školski sport? Pa školski sport je po meni baza sporta. Tako su nas i učili na fakultetu. Ako imate dobru bazu u školskom sportu, imate i veliki broj vrhunskih sportista. Tako su nam govorili. Kaže, nekad je bilo obuhvaćeno 10 do 12% sportske populacije u školama, što je činilo sporta, danas je to negde 3 do 5%, znači toliko smo pali. Smatram da je školski sport baza, osnova, smatram da on može da se na neki način bolje organizuje tako što ćete im povećati sredstva, stvoriti im što bolje uslove, vratiti one školske lige, gde deca se takmiče između, u različitim sportovima, između škola, što je bilo prelepo, sećate se vi, bila je čast takmičiti se za svoju školu i takmičiti se, biti u školskom timu koji predstavlja školu, ponos je bio, znači to je bilo prve neki naši koraci da onaj koji je igrao fudbal za školu ili već basket bio je na neki način privilegovan i na neki način smo mu pozitivno zavideli zašto mi nismo na njegovom mestu. Javljaju mi iz režije, još 4 minute imamo. Ako sam dobro shvatio, tako? Tako. Dobro. Da, imamo, samo da kažem, tu smo uključili 7 profesora fizičke kulture koji rade sport u škole, po školama, odnosno uključili smo jednog profesora u predškolskoj ustanovi. Program je potpuno besplatan za roditelji i decu, a oni imaju u obavezi, znači, da nedeljno 4 časa organizuju, znači, za roditelji i decu. Opet smo to gledali da bude subota ili nedelja, kad roditelji dovode svoju decu, profesori rade sa njima. A to je projekat koji je pokrenuo Školski savez Srbije u saradnji sa Školskim savezom grada Vranja, a to je podržala lokalna samouprava i mi smo od njih dobili rekvizite, a mi dajemo profesora koga lokalna samouprava plaća i na taj način činimo uslugu građanstva. Opet ono što smo malo pre rekli, grad
se trudi da bude ozbiljan, odgovoran, da na neki način stvori što bolje uslove, da vi imate samo volju kao roditelj, da nam dovedete dete, da vas ništa ne košta, to i tu da vam olakšamo za ljude koji nemaju novca. Kažem, da svakome ponudimo barem nešto da njegovo dete može da se bavi sportom. I lepo rekao ste, tu se pravi baza i tu se prepoznaju talenti, odnosno budući profesionalci. To kaže nauka. To su nas, kažem, učili na fakultetu, kada da smo mi na neki način, kad vam se deca u školi bave sportom, kroz te sekcije, redovno fizičko vaspitanje i sve ostalo, onda su vam i generacije mnogo i sposobnije, da kažem, i mnogo kvalitetnije građanstvo imati na neki način, sve sa tim povezano, sa tim osnovama, kasnije kakvi će oni kvalitetni pojedinci biti. Hoće li biti... Pre svega mislići na njihov motorički sposobnost. Pa bit će zdrava nacija, naravno. Na neki način to svi praktikuju u svetu. A to je isplativo za državu. Sve, kažem, bogate zemlje praktikuju neverovatno pravanje tih staza za bicikliste, za pešake, za rekreativce koji se bave trčanjem. To je na vrhunskom nivou kako nam... To je jeftinije za državu kasnije. Tako je. Sve se to isplati. Za sam kraj, hoće li biti ulaganja u seoski sport, tu mislim na infrastrukturu, i tu ste radili dosta. To smo i rekli malo pred, ulažete na taj način što im grad pokriva te manifestacije i troškove manifestacije, njihovo je da učestvuju. Naravno da je ujednačavanje što se tiče uslova, treba se težiti tome da budu malte ne i deca na selu, da imaju potpuno jednake uslove kao i deca u gradu. Ali, kažem, tu podrazumeva sve ono, da im ponudite sadržaj, da im ponudite dobru organizaciju, infrastrukturu i to je... Mislim sam na same stadioni, tu ste nešto radili. A to, da, recimo, ovi stadioni gde se ovi seoski turniri održavaju, su pre svega, veliki broj njih je nebezbedno ili izgrađeno pre 10 i više godina, tako da su oni na neki način nebezbedni, u smislu ima određenih rupa, klizavi su, na neki način možete da se povredite i dogovorili smo, imamo podršku grada, gradonačelnika, da je dao odobrenje da se u narednoj godini u projektnoj, da se, što se tiče sredstava, obezbede sredstva za sve stadione koji su nebezbedni, odnosno da se radi, da li će biti potrebno samo nalivanje sloja preko toga, da li će se grebati, vidjet ćemo to kasnije, ali ćemo potrudit ćemo se da sve te stadione presvučemo i da ih napravimo da budu bezbedni i kvalitetni. Koja bi vaša poruka bila roditeljima prvenstveno? Oni su ciljna grupa ove emisije. Ma da ne kažem da i mlađi ljudi ne gledaju. Sugrađanima, građanima. Ja ih ujedno i kad im šaljem poruku doživljavam i sebe kao roditelja, da vole svoju zemlju, da vole svoj grad, na neki način da vide promene kojim se dešavaju. Možda na neki način u drugim zemljama ima više novaca i finansijski je bolje uređene, ali mislim da naša zemlja ide ka tome, ali da toliko topline, pažnje, međusobnog druženja neće naći nigde, kao što će naći u svom gradu, u svojoj zemlji. Neće biti topline to nigde u svetu, gde god otišli, gde god, oni će biti stranci. Tamo ovde su oni deo svog naroda. Tako da je ta poruka i njima i nama, kažem, da volimo svoju zemlju i da se trudimo da svojim odgovornim, ozbiljnim ponašanjem, da nam ona svake godine bude uređenija, da nam bude lepša, da damo, kako je rekao onaj Nemac, kaže, kvalitetna vam je, zemlja vam je onoliko kvalitetna koliko su vam kvalitetni pojedinci koji je vode. Dobro, ali svi moramo da damo svoj doprinos na svoj način. I to je neki poruka i njima i nama. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Puno uspeha u daljem radu. Pa ćemo se družiti negde pred kraj godine da sumiramo ponovo. Hvala i vama, samo da i vama svaka pohvala. Vidim da ste iz dana u dan sve uređeni i ozbiljni, tako da će i vaši rezultati, ne sumnjam, biti sve bolji i bolji u budućnosti. Hvala još jednom. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci. Pratili ste emisiju Moj grad. Ostanite dalje uz Vranjsko plus. Sledi dnevnik, a mi se vidimo za 7 dana. Sve najbolje.